Pa da vidimo, dragi moji, šta je to na vašoj strani. O, kralj kupova, vodena energija, stabilna, hermit, konjanik mačeva i paž kupova. Moguće je da vi ovde dobijete neko izvinjenje ili neku malu ponudicu. Hajde da vidimo kralj kupova. Osam štapova, hermit, đavo, konjanik mačeva, visoka sveštenica i paž kupova. Opa, imamo ovde dve. Izvući ćemo onda dve. Dva mača i luda. Interesantno. Pa da krenemo. Evo ovako, najdominantnija energija ovde, kralj kupova, moguće je da imate posla sa nekim u vodenom znaku, ribe, rak, škorpija i dolazi konačno neka vrlo važna komunikacija u vezi sa ovim akterom, odnosno ovom figurom u vašoj situaciji. Ovo može biti neka osoba koja je vama izuzetno važna, koja je možda i na nekoj strateški postavljenoj poziciji za vas, neko ko može da odlučuje, neko ko može da vam pomogne, da vas posavetuje. I ovdje definitivno dolazi neka komunikacija. Ukoliko je nije bilo, definitivno ovdje dolazi. Hermit, vi odlučujete da se osamite nekako. Vi ste ovde u svojoj energiji. Vi pokušavate sami da pronađete neki najbolji put. E sada, vi ste prosto krenuli tim putem osamljenja zbog neke vrste toksičnosti ovde. Ovde imamo veliku arkanu đavola. Takođe moguće i da imate posla sa nekim jarcem ili sa nekim koji ima planete u jarcu, ali vi polako otkrivate šta je to sve na vašem putu, otkrivate i ovu zmiju koja je verovatno bila na vašem putu. Ovo će potrajati neko vreme, ali vama će prijati na neki način ovo osamljivanje, jer ćete vi dosta tu saznati i sami o sebi. Ali glavni pokretač ovog osamljivanja je definitivno ovaj đavo koji predstavlja neki ekstrem i neku toksičnost. Konjanik mačeva. Postojaće jedna situacija koja za neke od vas će iziskivati brzu reakciju i brzu akciju. A upravo se radi o nekoj odluci koja je vezana za neku energiju koja može biti manipulativna, koja može biti takva da se nešto skriva od vas, da nemate dovoljno informacija, a upravo za to je vama potrebna jaka i brza akcija. Tako da savet Tarota ovde jeste da sa ovom visokom sveštenicom prosto sagledate širu sliku, proširite svoju perspektivu i prosto istražite i tamo gde nemate dovoljno jasnoće da potražite jasnoću. I ovde imamo paža kupova. Ovo je takođe vodena energija. Moguće je da dobijate neko izvinjenje. I to neko izvinjenje zbog neke komunikacije. Ovde imamo vazdušnu energiju, dakle možda i neku u vazdušnom znaku takođe. Zbog neke komunikacije koja je bila prema vama i na taj način vam nekako zatvorila horizonte. Sada, da li je ovo bila neka vrsta obrnute podrške, odnosno ne podrške, za vas vi najbolje znate, ali ono čemu vi stremite jeste luda. To je jedan novi početak. Luda je jako srećna energija, luda ide grlom u jagode, ona ide u nepoznato, ali ona veruje u sebe, ona veruje u svoje veštine, u svoja znanja, veruje u svoju intuiciju, veruje u sve ono što poseduje kao takva. I sasvim je moguće da ćete vi krenuti u ovu energiju lude posle dobijanja ove poruke ili ovog izvinjenja koje je vas na neki način stopiralo u nekom trenutku. Eto, vrlo interesantna nedelja za vas.
Hvala vam puno što ste pratili Zelda Tarot kanal. Ukoliko već niste, kliknite subscribe, subscribe i zapratite ovaj kanal. Zaista bi mi značilo. I naravno ostavite mi komentar ukoliko želite, da li je ovo rezonovalo sa vama i kako vam se dopalo ovo čitanje. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav, vaša Zelda.